Hello, Coco Chris. Ah, Coco Chris. Iskreno ti kažem, više ne znam ni ja sam. Sad ću ti kažem. Bilo je... Ja mislim da ide direktno kill, brati, i respawn. 15 minuta, jedan sam recimo nazad, tako? Tu vam je respawn odmah, brate. Jer bilo je danas, da kažem, ono, tećemo ovako, neko će ima više, neko manje, sad će ima. Vremenski, sad će ima. Tačno ti kažem šta sam odlučio. Znači ima nema meni. Ne, sad ćemo, sad ćemo. Pa danas smo se dogovarali, sad ćemo šta je do kraja ispalo.